dobrodošli u još jedno izdanje vaše omiljene emisije. Pogledajte koja pevačica nam je poklonila svoje poverenje, ali i šta se dešava u Hollywoodu. Vatrena i prelepa, pevačica Sandra Afrika svoje poverenje poklonila je Toxic produkciji, koja stoji iza njenog novog projekta koji će uskoro ugledati svetlost dana. Zanimalo nas je zašto je njen izbor ponovo naša muzička produkcija. Mi smo sarađivali i prethodnih godina, tako da nije meni to prvi put. Ja sam neko ko je onako bukvalno radio i snimao sa svima, jer prosto eto, na sceni sam 17 godina i onda nekako volim onako da malo eksperimentišem, i tako da nije mi prvi put. Nisu se iskvarili, nismo dugo radili, tako da još bolje sada i sve mi se sviđa stvarno, i organizacija i sve, tako da evo, za sad je sve okej. Sandra nam je otkrila ko su joj saradnici na novim pesmama, pa je najavila album. Saša Lazić, nekako eto, nismo sarađivali nekih par godina i evo, saradnja se ponovo vratila, tako da oduševljena sam iskreno. To je onako jedan uvod pred album, tu su dve pesme. Evo, prvo je ova, onda se snima još jedna uskoro, i tako da te dve ću izbaciti dok ne izađe album, jer prosto nekako traži se da izađe nešto novo. Album se priprema, krčka se polako i ja se nadam da će biti u februaru, martu, pre mog rođendana, ne smem da zakasnim, tako da eto, to je nešto što se tiče tih noviteta. Pesmom Paranoja ostala je dosledna svom dobro prepoznatljivom stilu. Zove se Paranoja, tako da u nastavku kaže Paranoja, život je moj. Tako da ima istine. U svakoj mojoj pesmi ima pomalo mene. Objasnila nam je i autobiografski moment u njenim pesmama. Skoro u svakoj, da. Samo je to, neko će mi noćas napraviti sina, se još nije ovo je ostvarilo, tako da, ali idemo i ka tome, da će Bog, da će i ta. Tako da bukvalno u svakoj ima po neki delić mene. A da li je Sandra obazriva u emotivnim odnosima, otkrivamo u nastavku. Dobro, pomalo jesam, ja mislim, kao i svi. Tako da mislim da to onako pomalkice je dozvoljeno, jel? Okej je. Prijateljstvo nakon ljubavi je itekako moguće, bar u slučaju Sandre Afrike. Prijateljstvo nakon ljubavi, ja sam čist primjer za to. Tako da imala sam vezu od 10 godina i sada smo poslovni partneri i prijatelji, i mislim da će to tako biti onako do kraja života, ali pre svega smo dve normalne osobe koje mogu da se dogovore sasvim normalno i da nastave dalje, tako da sve što je dobro ne treba menjati, a u tom segmentu i u tom nekako smo najbolje zajedno, i tako smo svi dogovorili, tako trajemo već 7 godina i sve je okej, to da ne ureknem. Fascinantna je činjenica da je pevačica sa svojim bivšim partnerom ostala u idealnim odnosima nakon prekida dugogodišnje emotivne veze. Da, jeste, slažem se da je retkost, ali nije nemoguće, mislim da je itekako moguće, samo je bitno da onako oboje imate taj neki, da kažem, krajnji cilj i zašto ste oboje tu, tako da ja i on smo tu nekako gradili tu moju karijeru godinama, ulagali godinama u nju, i jedan i drugi smo se stvarno trudili i dosta smo se žrtvovali i svega tu bilo, tako da zašto sve to srušiti, mislim, oko ljubavi više nema. Tako da ja mislim da to je čista glupost i da mislim da sve može. Sandrina novi biznis su nekretnine, kojima se posvetila, i na taj poslovni poduhvat je poprilično ponosna. Pa dobro, i to je na nagovor mog menadžera Mikiše. Da, u pitanju su zgrade, zidamo u Šapcu, tako da još uvek smo mali pa smo u Šapcu, tako da ja se nadam da ćemo se proširiti negde dalje. Nekako je to, tako sam, da kažem,
odlučila, on mi je dao dobar predlog i mislim da treba ovaj novac negde ulagati, a ne samo trošiti kao što ja radim. Tako da ideja mu je super, sve je prodato, bukvalno je već druga zgrada po redu, tako da eto, koga zanima Perla Luksi u pitanju, pa neka uđu, neka pogledaju. I stvarno je, evo, bukvalno sve je što se toga tiče ove kako treba i dobar potez, moram da priznam.